Zdravo, zdravo, dragi moji ljubitelji serije Maneti ili ti fatalna ljubav. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Seher je svašano govorila, to jeste večeras će svašano govoriti Selimu. Sa punim pravom za njegova zlodela koju učinio jednoj devojci, došao je na naplatu. Kako se spekuliše po turskim portalima, Selim će ili izvršiti samoubistvo, ili će pokušati da ga izvrši, jer će Seherine reči biti prebolne. Njezine reči će da budu kao nož, ali da došao je napokon red da žena njemu sve u lice kaže. Za sve stvari koje je uradio, zlodela koje je učinio, sve da dođe naravno na raport. Jer ne možete toliko više nekome uništavati život, a da neko samo čuti. Bravo Seher, samo napred. Jednostavno, Selim će verovatno završiti svoj život ili barem pokušati. Mislim da Selim neće moći živjeti sam sa sobom i samo će otići. Poznato je da glumac već napustio seriju, pa će mu se verovatno nešto i dogoditi. Mislimo da će umreti. Seher će naravno kriviti sebe i onda će Jaman učiniti sve da je smiri. Devojka može pasti u depresiju, treba će joj Jamanova podrška više nego ikada. Tako da velike stvari nas očekuju u seriji Emanet, verujte mi. Ono što sam saznala da tek sledi u seriji, bit će šokantno.